Dobar dan, dobri ljudi, malo pre je bilo jutro, ali sad je dan. Dobrodošli u ovaj video, gledamo Fortnite item shop. Hurej, ajmo svi hurej da čujemo. Glasnije, nisam čuo, glasnije. Sad je bolje, idemo, imamo šta imamo u ovom item shopu, brate. Ono, ne se gubiš, brate. Okej, okay. A dobro, rekao sam. Imamo 150 baksa što i nije puno, imamo šta imamo u shop, suportajte me ako želite, hvala svima koji to urade, slobodno pišite ovaj sad kod u item shop, imamo šta ovdje ima, Fortnite je provalio da se ljudima sviđa da voze, brate. Iju, što mi je lepa sa, ok, imamo taj pickaxe, brate, taj pickaxe, ovaj pickaxe je dobar. Imao sam jednu ideju. Da dajemo memberima da svakog trećeg dana dajemo po jednom memberu skin. Više na tu temu kasnije. Gledamo, brate, ovaj je dobar, brate. Gledamo ovaj, gledamo ga, ali ja ga gledam i baš je lepo. Dobro, idemo dalje. Imamo ovo, brate, ovo nisam ni video. On neće mi se kako dobro izgleda, brate, ali od napred i od pozad, baš je dobar. Što ima glider i pickaxe bruka, ovo je sad sve posebno, imam ovog Garrisona, dobar skin, ima lepu zelenu kapicu. Da. Imamo ovog lika, brate, dobro izgleda, tu i on je njegov pickaxe, čini mi se, ili? Nije. A ne, nema on pickaxe. A dva emota, imamo ovo, brate, ovo je strava, brate. Pa jao, pa sad imam prilike da ga kupim. Koliko bi trolo ljude s ovim. Okej, ovaj pickaxe, njegov isto dobar glider, ovo smo sve vidjeli. E, ovo je isto lepo, pande, ja volim pande, brate. Ovo su slatki, vidi kako buđu buđu. Znaš ono. Dobro je moj skin i ovo sve, brate. Ja, buraz vidio. Imamo ovo, brate, sve od što znamo. Ovaj pickaxe je dobar, brate. Ovo sve treba kupiti. Šta sam bio rekao? Prošli put rekao sam, ne bi kupio sve da mogu, nego bi kupio samo ono što mi se sviđa. Fuck. Au, brate, sad kad pogledaš šta mi se sve sviđa, mnogo to ipak sa... Wow, dobar shop, brat je tu. Joj, ovo je sve... Čekaj, ovo je bilo? Cuk će me invita, brat. Uđi, brat. Gde si, brate moj, čao. E, čao, dolare, kad će live? Kasnije, brate, sad ušao samo shop da snimim i ono posao, brate. Uveče, ono, fazon 8-9. Dođi, dođi. Ajde, čao, brate, uživaj. Vidimo se, ljudi, čuli ste kad, uživajte ostatku dana i želim vam sve najbolje, braći. Ćao.